Kamera, kamera ide. A ja ću još ovamo. Tišina, ajde. Ajde. Ti je odgovor. Nemam ti se da šta očekivati? Šta očekivati od B selekcije reprezentacije u Jugoslaviji? Pa najviše smo da veoma neskodno ekipu Malija. Oni su standardno dobri, to je meni suzi nacija koji danas to pokazao. Pa sigurno. Pa sigurno će biti teško. Ajmo, ali, ajde Tomi, ali... Tomi nam se umara. Ajde se mi, Tomi moraš ti dođi. Šta? Ja, dobro. Ti će da stane za Štitisajzer. Ja treba ovdje nekako. Dobro, ti ćeš ideš i levo desno. Ja ću da šetam. Ali slobodno da bi se vidjeli svi tamo. Znači. Do jaja, ljudi. E, odlična pozicija. Znači, onda Marija će da si zražio mikrofon. Evo, odlo, ovo je odlo. Če. To je malo dalje. This way, your job's a joke.